moje sad. Ponovo ću ovo, vidi ovo tu, otkrilo mi neku glavu, da idem. A vidi ovo! Pa ideš isto ovako, samo istrkaš sebe. Ja, vidim mene. Jo, ne. Ovo je najbolje. Ideš ovdje da god ovaj kružić, ja da sebe ovako išaraš, ja da klikneš krop. Čekaj, i da ti sjeći. I sjeći i tu da se šara. Malo si. Nego presjekao kliku. O, vidi moje. Vidi moje. Vidim, kaži ne. Meni je ostalo neko mrlo nosu. Kako mi se to beležavaš? To krugom? Ne, očeš ne. Vidimo te za očiju. Evo neko otpor napravi drvo. Kao drvene. Od mog lica. A vidi ovo. Znaš što ti to liči? Sve dobijavaš. Evo mi ga. Ime malo malo. A kako bi? Sad će da razgotovi. Evo ovako. Ja tam kožu. To je moja plava koža. Ti kopanj. Evo ga. Evo ti ko, čekaj ti zubi.